Danijela Martać, ex Karić, bivša članica nekada popularne grupe D&D, uz pomoć Željka Joksimovića vredno radi na novom albumu. Za pesmu Idealno različiti već je snimila spot za koji tvrdi da je jednak onima u Hollywoodu. A mislim da će se ljudima dopasti. Pitali smo Danijelu, da li je Željko strog? Jeste i strog i zahtevan, ali iskreno meni je i drago, zato što onda vidim da mu je stalo i prosto stvarno izvuče ono maksimum. Za potrebe spota Danijela se prilično potrudila, pa čak i nosi cipele koje bi on snosila u svom spotu. Su stvarno bile ono baš onako hit i ja sam njih uspela da dobijem na poklon od moje mame. Iako su novine objavile da se od supruga fudbalera Nikole Martaća razvela, pevačica kaže da je jača polovina najveća podrška. Suprug stvarno ono baš imam podršku, ono mislim stvarno ne znam šta da kažem i od njega i od cele porodice i čak eto mogu da se pohvalim da moj sin već zna celu pesmu i pevuši i to mi je onako bilo toliko drago.